I čao ljudi, dobrodošli na novi vlog na moj kanal. Danas ćemo raditi petit challenge. Mislim, petit keks. Znate svi kako se to radi. Imate 3 keksa i morate ga pojesti za 1 minutu. I da probamo na ovaj telefon, ćemo pošto stvarno ne mogu da nađem štepericu. Evo ljudi. Evo tu. Eto vidite. Evo vidite ljudi, tu je vrijeme. Tu piše da pokrenemo. Ovdje je petit keks. Evo, tako. A ljudi vidite kako ću ja to jesti. Tako, ne znam šta da uradim. Ali ljudi, nekako ću da pokušam. Ne znam kako. Hajde da vidimo. Evo, nek se vrijeme broji, ja ću vama jesti. Evo vidite. 3 keks. Opet će mi ovdje nosi. Evo ljudi. Jedan noć će vam biti keks. A zbog ove štoperice. Pa ljudi, da pokrenimo. Ovo je stvarno preteško. Uspio sam da pojedem 2 keksa. Ovo je stvarno preteško, ljudi, pokušajte. Znači, vidjet ćete, mislio sam to je prelako. Ali ljudi, stvarno je teško. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!